I dobrodošli ljudi u jedan opasan video, znači u ovom videu dobro. I dobrodošli ljudi u jedan video ovako, znači bez edita, neki update na kanalu. Kao što vidite iza mene je green screen koji je pao solidno odrađen. Međutim, jebe me dosta stvari. Sad moram tu povezati sebi internet. Napravio sam si nešto da pojedem. Šta sam htio reći na ovom kanalu? Htio sam vam se zahvaliti na 200 subscribera, ljudi moji. Imamo 200 subscribera, znači stvarno ono. Šta je sad ovo sporo punjenje neko, ljudi moji, pa stvarno ova tehnologija što ide dalje sve je gore i gore. Tako da ovo je neki ovako opušteni video. Ovaj green screen je izrezan pa sam ubacio neki drugi green screen, ne znam nija šta je to, vidite. Katastrofa u prijevodu. Ali pogledajte šta sam si složio, neki sandvič masni. Neki masni sandvič, ne izgleda loše uopće. Ne izgleda loše, znači sir, kobasica unutra, majoneza. To sam sastav, vidi se, mislim da sam sposoban. Gladan sam, nisam još uvijek ništa jeo, a već je puno sati ima. Šta je s mojim satom? Sat mi nešto zakočio. Tako da ljudi, ja ću jest ovo malo i tako, to je to. Želim vam se zahvaliti za 200 subscribera. I... ne znam šta bi rekao više, to je to. Ja ću sad jest malo uživati, a vi gledajte kako ja jedem. Šta drugo da vam kažem. Sad ja bi to ovako malo pomjerio ovaj mikrofon. Ovako, eto. Sad ja mogu jest ko čovjek. Dobro izgleda. Maknut ćemo ovako da bolje vidite kako ja jedem. Unutra sam ispekao sam prvo ove dvije kobasice. Puno sira i majoneze, puno. Jedino što nisam ništa uzeo da pijem. Kako je ovo dobro. Prva liga. A sira sam baš ono nakrkao. Baš je dobro. Danas sam pokušao snimiti neki video, ali toliko me muči ova kamera nova koju sam kupio da to nije normalno. Tako da da sam samo odlučio ovako snimiti neki glupi video. Baš je ono, prva liga. Dvjesto subscribera imam. To sam relativno za jako malo vremena iskupio. Snimao sam te neke shorts videe. To su ljudi gledali, što da ja radim? Očito nije bilo loše. Ali je loše. To da sam kupio ovu novu kameru. Moglo bi biti dobro. I krpu sam ponio naravno. Ja sam znao da ću se cijeli zasrat. Pazite ovaj sir što je dobar. Sandvič je prva liga. Evo recept kako sam ga napravio. Kukuruzni kruh,
koji nisam ja napravio, nego sam kupio. Onda su neke dvije kobasice onako. Dvije kobasice dobre sam neke ispekao, onako ljutkaste su. Taman. I to ispečem malo, a na kruh stavim majonezu i puno sira. Znači da mi ta strana bude dole, sir da mi bude dole, kad budem pekao ga da se brže sir istopi. I što sam onda napravio? Da, stavio sam maslaca malo u tavicu, maslac u tavicu. Stavim te kobasice koje su se ispekle na sir vruće, tako da i one zagrijavaju sir. Malo neke sendvič salame, nemam pojma šta je. Najjeftinije što sam našao sam kupio. To stavim i još mrvicu sira gore da mi zalijepi kruh i sve to zajedno. I onda na maslac koji se grije to stavim da se peče, stisne malo i bacim gore aluminijsku foliju da zadržava toplinu unutra. Okrenem na drugu stranu, evo vidite, sad uživam. Ovaj CapCut, to je katastrofa. Baš sam se izživcirao danas. Stvarno ne znam koja će budala ovo gledati. Ne mora niko. Još bolje. Izbacit ću sam zato što sam se iznervirao. Mislim, kvaliteta kamere uopće nije loša, kao 4K je, ali nije to sad kao neki profi, ali ono, okej, dobro je. Previše sam sira stavio. To bolje da sam live snimao nego što video pravim. Neću ništa ni editat. Samo izbacim, boli me kurac. Iako moj kanal uopće nema veze s svim što ja radim trenutno. A ovo je behind the scenes, kako izgleda jebeno snimiti neki video. Puno muke, truda. Za 20 pregleda. Ali nema odustajanja. Od sendviča naravno. Bome, ne mogu više jebati. Baš sam se, ne znam šta mi je, ne mogu pojesti. Ovo sam jedna polovica, znači baš je sendvič je ono bomba. Bomba. Ne znam da ovo mogu pokazati. Ovo je green screen, sad ću vam pokazati. Evo vidite, ovako izgleda normalno. Znači bez paljenja green screena ikakvog. Ne izgleda loše. Sad sam napravio tu, pobacao neke šarafe, nešto. Ako pipneš ispašće, sve tako sam dobro zašarafio. Vjerojatno me, nadam se da me dobro čujete. Ovo sam stavio, znači skinem prvo, znači green screen upaljam.
Ja sam za pozadinu stavio ovu zelenu sliku, kad snimam da mogu CapCutu izrezat. Međutim, CapCut ne može izrezat. Pogledajte kako ovo dobro izgleda. Ovo iza mene sad. Znači ono, to bi trebalo izrezat ovako. Međutim, CapCut to ne može izrezat. Izreže, sve se tu vidi zeleno, tu meni pol glave mi fali. Baš ono smeće. Smeće od aplikacije. Tako da ću morat naći neku drugu aplikaciju ili ću morat smislit u OBS-u, ne znam. Jel želim snimat posebno gameplay. Da mi se posebno snima ovaj facecam, tako da taj facecam mogu editat, mogu ga premještat. Ko što radi svaki drugi normalan youtuber, sam ja očito to neću moći napraviti. Ljudi, ništa, jebi ga, hvala vam na videu koji je pogledao, koji gleda ovu budalu. Hvala na 200 subscribera. I to je to, jebi ga, ne znam šta više da kažem, ono. Vidimo se u sljedećem nekom videu, ovo uopće neću ništa editat, znači ovo je ovako kako je, bez edita. Tako da evo gašćemo i ovo. Ma vidite koji edit ja imam, a imam vas u šaci, ljudi moji, ne znate šta vas čeka u budućnosti, znači postajem najbolji youtuber na svijetu. Ništa ljudi, to bi bilo to. Imam i mikrofon koji naravno nije odrađen, nešto mi se i tu sjebalo. Uglavnom to je to. Ovaj video ne znam ni kako će se, 200 subscribera specijal, jedem sandvič. Tako će se zvati. Eto ljudi, to je to. Hvala vam što ste gledali. Pa pa.